Mnogo je dobro da više ljudi vide problem i da više ljudi učestvuju u rešavanju problema. A da će ko koga da citira, pa ne pišemo naučni rad, ne bih ne priče ko će koga da citira, prema tome vidimo da mi problem vidimo i da mi problem možemo kao građani rešiti. Na podršci, ali želim još jednu stvar da dopunim na vašu izjavu. Puno je nelogičnosti što se tiče pravila koje primenjuju po gradu. Ja ću vam samo najsvežiji koji sam lično doživao izneti, pa ćete vidjeti u čemu je problem u stvari. Svi ste vi koji ste koristili parking servis ispred porodilišta koji je na strani stadiona tamo imali priliku da koristite obeležena parking mesta, da bi posle dužeg vremenskog perioda korišćenja tog prostora za parking prostor jednostavno izvršili zabranu parkiranja znakom za zabranjeno parkiranje i da onda doživimo priču da jedna trudnica na nedelju dana pred porođaj dođe na pregled, parkira se ne znajući, ne obrativši pažnju na znak i dok je otišla do doktora podignuo je auto. Žena se bukvalno rečeno na ulici porodila od stresa kad je videla da joj nema automobila. Onda šta da pričamo? Ovo što ste izdali sa problemima ima puno toga što smo mi ukazivali da je strašno nezakonito sa njihove strane. Recimo, zakon izričito zabranjuje parkiranje preko šahte. A mi smo više puta preko naših medija i profila objavljivali slike gde su pokazivana parking mesta koja su jasno obeležena upravo preko tih šahti. I onda se normalno ljudi parkiraju jer je obeleženo parking mesto, dođe parking, pokupi auto i opet dolazimo do ovoga što sada pričamo. Evidentno je da parking prostor sa koga odnesu automobil košta naše sugrađane od 10 do 15.000 po jednom automobilu. Evidentan je podatak da su se oni pohvalili da imaju preko 8.000 podignutih vozila. Evidentno je ono što mi sve vreme pričamo da oni nama sa tom službom sprovode harač, sprovode uterivanje dugova i naša sumnja koja je svojevremeno iznešena preko medija da postoji sprega između izvršitelja koji ide u naplatu prinudnu i advokata koji zastupa parking servis i direktora tog preduzeća i direktora još nekih preduzeća, postoji sprega. Zakon to sada dokazuje podnošenjem krivičnih prijava prema tim pojedincima. Mi nećemo da iznosimo detalje za koje znamo jer za njih nemamo konkretne dokaze, ali osnovano sumnjom. I izlazimo sa osnovanom sumnjom. I uvek smo do sada izlazili sa osnovanom sumnjom, a sve ono što imamo dokumenta mi iznosimo u javnost i dokumentujemo. Prema tome, hvala vam na podršci. Nadam se da ćemo sa ovakvim načinom rada ipak uspjeti da sprovedemo zakon onako kako treba da se sprovodi. Sljedeći. Izvolite. Nepravilnosti u poslovanju parking servisa, znači iznos sudskih sporova za naplatu potraživanja preduzeća na kraju 2014. godine iznosilo je 68 miliona dinara, što je 40% poslovnih prihoda. Krajem 2015. preduzeće poslalo 20.000 opomena građanima za neplaćene dnevne karte, to jest kazne za parkiranje neke stare do 7 godina. Preduzeće procenjuje da u prihodima stoji oko 90.000 vozila i da još oko 20.000 vozila iz drugih mesta godišnje prođe kroz grad, dok se parkiranje naplaćeno oko 3.200 parking mesta. Taj parking, manji parking prostor u gradu ne samo da se ne rešava izgradnjom novih parkinga i garaža, već ga preduzeće koristi za povećanje svojih prihoda, pa je tako samo prošle godine odnelo više od 8.000 nepropisno parkiranih vozila, odnosno 7,3% svih vozila u gradu. To znači, što je jedan gospodin ostavio komentar na Južnim vestima, da su u Nišu građani dele na dve kategorije. One kojima je vozilo već odneto i one kojima će tek biti odneto. Ali treća kategorija ne postoji. Pa šta? Da će Nišu u budućnosti trebati za svoj kategorija govori podatak da je krajem 2015. godine preduzeće raspisalo nabavku za dva nova plavog vozila u iznosu od 32 miliona dinara. A preduzeće već ima 4 takve vozila od kojih je poslednje kupljeno početkom 2015. godine. Nisu pomenuti troškovi zakupa od 2000 evra mesečnog
koje iznajmljuje preduzeće u Voždovoj ulici. Dalje, preduzeće odvaja troškove reprezentacije od preko milion dinara samo u 2014. godini, a donacije iznose 1,6 miliona dinara. Zaključivani su ugovori o donatorstvu sa pravnim i fizičkim licima na iznos koji je trećinu veći od planiranog bez saglasnosti grada, čime je prekršen zakon o javnim preduzećima. U ovoj donaciji nije uključeno sponzorstvo humanitarnog koncerta u opštini Palilula u iznosu od 100.000 dinara. Ako vas zamaram, ja mislim da je trebno da se čuje da građani mogu da kontrolišu svoje izabrane predstavnike i njihove postavljanje direktori javnih preduzeća očigledno ne biraju na javnim konkursima i na skupštini grada ne bih izabralo postavljeno rukovodstvo grada, odnosno političari grada. Reke, svi proći. Šta još reći? Znači, za posljednje, pomenuto je još da 2013. ih je bilo 119, a 2014. već se našomenuli za 41,2% više nego 2012. čime su prekršeni masa zarada, odnosno prvom pravilu masa zarada za 41,2%, to je zaposlenik za 26%. Godišnje zarade zaposlenik u ovom preduzeću uključuju naknade i topli obrok od oko 120.000 dinara godišnje, odnosno i regres, odnosno 13. platu od oko 50.000 dinara, kao i drugo uvećanje naknade zarade. A višak zaposlenih kadrova u 2013. i 2014. godini samo je kapao moru novih radnika koje novo preduzeće odlukom gradskog veća, pojačan u novembru 2015. godine. Naime, nakon reorganizacije IGP Gorica 69 radnika, kako je rekao direktor preduzeća u izjavi za Južne vesti i juče ili prekriče, 69 radnika raspoređeni u parking servis koji je time zadužio neisplative poslove održavanja signalizacije od obezbeđenja javnog osvetljenja i dekoracije. Broj zaposlenih je tim potezom skoro dupliran u odnosu na 2012. godinu na preko 200 radnika. Ako znamo da ih je bilo 150 2014. godine, sa ovih 69, to je između 110 i 210 i 220 radnika. Imajući u vidu minimalne iznose dobiti sa kojima parking servis već godinama radi, sasvim je izvesno da će ova odluka gradskog veća od ovog javnog komunalnog preduzeća vrlo brzo napraviti gubitaša. Sasvim izvesno. Jer 4 miliona dinara, koliko su oni profitirali prošle, odnosno prekošle sad već godine 2014. toliko su isplatili samo za zarade dva čoveka u menadžmentu. Da se onda postavlja pitanje, da li je osnovna djelatnost ovog preduzeća zbrinjavanje partijskih kadrova i namještanje konkursa javnih nabavki donatorima stranaka? Više od polovine cene svakog parkiranja i svake kazne za zapaljeno vozilo pada na zarade zaposlenih, a četvrtina cene na otpis potraživanja. Takva praksa je da je mnogo više parkirališta i garaža, razuliva strah od novih pao vozila. Da li onda to građani Niša plaćaju svoje štetočine? Od toga bi valjalo otvoriti stručnu i javnu raspravu. Po smislu postojanja ovog javnog komunalnog preduzeća i doći do odgovora na goruća pitanja. Ono je osnovno pre 10 godina, što daje dovoljno vremena za analizu njegovih rezultata. U toj deceniji ono nije zaradilo dovoljno za izgradnju novih parkirališta, već po izjavama menadžmenta očekuje to od gradskih vlasti. Da li je možda onda ispunilo cilj punjenja gradskog budžeta i pružanja kvalitete i usluge parkiranja, ili je rasterećenje parkinga u centru grada bio jedini ostvareni benefit, a na uštrb ogromnog nezadovoljstva Niške? I da li je to dovoljan dobar razlog za opravdanje njegovog postojanja? Može li se to postići jeftinije i drugačije? Evidentno je da bi i tada broj parking mesta i njihovo održavanje postali na istom nivou, građani se rasteretili namete i izvršitelje. Za izvršitelje već ste pomenuli ogromne, ogromne milionske iznose koje građani plaćaju. I najvažnije, pošto građani Niša i stranke koje ga vode, očito imaju suprotstavljene interese. Kome od njih služi parking servis? Svima. Zahvaljujem se na dopuni. Komisija Srednjega, Marija Zorina. Kako kažem,
živim u porodičnoj kući, se na drva i imam hektar parkinga. Znači, ništa me ne tiče od nije to varno. Bitno je da me tiču ti... Pa dobro, ok, ma nije problem. Ovo je što ovi podaci, koji je čovjek pročitao, nisu tačni. Problem je mnogo krupniji i cifre su mnogo veće. Vi niste imali prilike da čitate projekciju budžeta parking servisa koja je poteta Skupštini grada da bi odbornici podigli ruke da izglasaju to što će biti ove godine. Šta to znači? To znači da su oni projektovali, pazite, to je projekat da podignete toliki broj vozila da bi zaradili više od 8 miliona dinara. To je potpuno sumanuto zato što niko nema monopol na podizanje automobila u ovom gradu. Prva stvar. Druga stvar, prezentacija. Vi ste rekli koliko vaših, 100.000 dinara. To je za Sokol. I kako? Znači, potpuno na ovoj tribini samo izglasa da je deo rada parking servisa neustavan. Ako se to odavde čuje, sasvim je dovoljno za dalje rad, da bi dalje objašnjavali bilo kome zašto je to neustavno i kako je neustavno. A gospodin Jukić je, verite, i mnogo više nego što bi trebalo običnom čoveku jasnije zašto je to nešto. Naravno, može da se izvuče zaključak da je na tribini građanstvo donelo stav da je neustavno, a udruženje će na svojoj skupštini. Izvolite, Tomšić. Najpre želim da se zahvalim predsedavajućima na ovom izvanrednom izveštaju, koji je apsolutno tačan, možemo mi ovde da se borimo u ciframa. Istina je jedna, neustavno su uzeli meni vozilo 25, 12, 16 i 35, upozoravam sve građane i građanke Niša, u ulici Velikoj Trnavskoj koja je ovde, kod pekare Branković, gde ne postoji znak parking. Uzeli su mi vozilo jer 3,5 metara mi je bilo parkirano, trebalo je 5 metara. Znači uzeo mi je trećinu naknade za nezaposleno lice. Ja sam nezaposleno lice, znači trećinu. Pa kako ih nije sramota? Ovakve rezultate postižu pljačku. Upozorit ću i samo ću posetiti na onu narodu. Malo lopovu skidaju, glavu velikom kapu. Neka i stidi sram bude šta rade sa nama. Zahvaljujem. Ja sam želio da budim baš gospodin na ovo što je izjasno. Vi ste gledali pre jedno mesec i po dana na televiziju borbom za podizanje paučne steo od makove pumpe. Ja sam bio prisutan tu. Šta se dešava? Prvo da kažem, podržavamo ovu akciju i da grizemo koliko možemo da im stanemo na repolju. Znate je počelo? Evo tako. 3,5 sata je vozilo bilo odignuto 20 cm na palu. Zvata je, građani i oni iz grada su izašli, ne dozvoljavali da se pomoći. Preko 10 metara ima širina onog asfalta da je autobuska stana. Međutim, ne postoji našto da ne propuši. Oni se baziraju kako je dozvoljeno parkirati. 3,5 sata smo dali, policiju kad udalje na 150 metara odavno. Niko ne reaguje. Zvali smo njihov direktora, niko ne reaguje. Načelnika smo zvali, niko ne reaguje. Niko ne mrda, oni ne spuštaju.
vozilo 3,5 sata da bi na kraju došla interventa, žandarmerija je došla, da ne dođe do sukoba. A oni sad, pao službe, imaju bezbednost, ono, security štiti, po jedan bi security s njima ide. Ako dođe do neke gužbe, to sam teo da kažem, kako oni nemaju nadležnost, mu, opcija terminala nadležnost na njima. Ovaj kaže nema, niko nema nadležnost na parking centru. Ko ima nadležnost? Da li mi dođemo u sumnju da ćemo ništa recimo napraviti mi ovom našom borbu? Niko uopšte da, da reč kaže. Ma ne reče niko živi. I drugo, pomenuli ste Kragujevac. Doći će kod nas ljudi, zato treba da grizemo. U Kragujevcu je sve obeleženo između zgrada. Malnicu ulicu sa vestu obeležio i u dvorište. Ali oni uzimaju za mjesec dana 300 dinara. Plati se parking, ako je kod nas. U drugoj zoni, opet. Ne 30, za mjesec dana platite. Ali imate pravo samo u vašoj zoni da parkirate. 3000, 3 i nešto. A u pravilu je 300 dinara. Zato ih podeljuju pare, slučajno niste platili kartu, neće kontrola, karta, kamova, nema kakvu. 1000 dinara kazna od vam nadara. Vi zanemavite podatke, kažu vam neću reći koji vas više vlasa, kako sve je tamo. I sad pošto je da pravi na centralna baza, kako ste svi jasni na nivou Republike Srbije, vi sa gospođom ili sa suporom nije bitno, a hoćete da idete na opin, ima neko lepo putovanje. Ja što imamo ti? Nije bitno, hoćete u Grčku da zajedete da se nešto aktivati. I vi odete lepo na granicu, mi policajac na granici, ta, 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 baza vaš ili prezir. Ovo nije poštio kazno, gradske kuće imali su priliku da čuju jedan takav komentar našeg kolega Jukića koji je dao izjavu da parking servis treba da počne da diže garaže jer su i oni nepropisno parkirani. Izvolite ga tu. Tu temu smo prošle nedelje apsolvirali, poenta je da su podigli cenu, odnosno visinu računa po osnovu znatno uvećene potrošnje po nama, nezakonito i na neki način nepotrebno, ali pričat ćemo nekom drugom prilikom o tome. Je li ima još nekog? Izvoli, Koči. Izvoli. Međutim, da li udruženje razmišlja izrađenje pristojeće izbori sa samostalnim mislim građanima. Pričali smo na prošloj tribini, nije bilo reči o izlasku udruženja na izbore, bilo je reči o građanskoj listi, to smo komentarisali, da. A udruženje ne razmišlja o tome, udruženje ima svoju skupštinu, ta skupština će na kraju krajeva izaći sa stavom da li želi ili ne želi, mi kao upravni odbor nemamo pravo da donosimo samostalno takvu odluku, znači donosimo je zajedno, prema tome ako skupština izrazi želju, vidjet ćemo kako će to da bude. Izvolite.
mene, pretpostavljam koji sve ostale su frapirali ove podaci. Hteo bih samo jedan detalj, slažem se apsolutno, podrška ovog gospodina, on je izneo baš ovaj podatak koji bih hteo ja ovde da predočim kao predlog nekih zaključaka. Vi ste rekli da ćete zaključke sve, za sve tribine, međutim za ovaj, za ovu tribinu mislim da je korisno da se ipak privileže kao i ovaj, kao predlog zaključaka da se kao zahtev postavi preispitivanje tog odluke tog verovatno nadzornog odbora Barke Serviza u pogledu nabavke vode. Jer mi džabe ćemo sve kasnije raditi ako oni nabave dva vozila. Oni će morati da ih zaposle i da odbiraju profit. Znači, sistem ove koji su oni po meni na glavačke postavili, da to bude profitabilno, a ne u, u smislu regulacije saobraćaja, odbirajućeg saobraćaja u gradu, je nakredno postavljen taj sistem i oni će to tako i da analizuju. Mislim da bi trebalo da predupredimo neki zaključak, neki zahtev da se ta vozila ovaj, ne nabavljaju, da se nabave eventualno ako imaju nekada rashoduju. Da se napravi paralela analiza za grad veličine Novi Sad, recimo koliko on, ja mislim koliko na sećanje služi, Novi Sad ima 4 vozila, tako da je to neki parametar njima bude. Grad veličine Novi Sad, Kragujevac, koliko vozila ima, pa u vozila, toliko bi primereno bilo i za grad Niš. Na, vi znate da mi na svakom našem zasedanju Skupštine i na tribini vodimo zapisnik, po tim zapisnicima i pravimo zaključke. U svakom slučaju, profesor mi je malo pre rekao da ćemo na kraju svih tribina svi zajedno napraviti zaključke i sa tim zaključcima izaći u javnost sa stavom na kraju krajeva i to je neosporno. Vi ste telefon. Htio sam samo da se dopunim, zaboravio sam. Ko obeležava znake kompasa, da im uputimo jedan dopis, ima mesta da postave te famozne znake za parkiranje, ali ne za plaćanje. To sam teo kažem, Prokuplje u šumu je to obavio. Fantastično, sve su obeležili, imate gde plaćate, imate gde ne plaćate, ali kuda znači postavljate? Jer oni brzo se vade, to nema znak nosi, nema znak, da se jedan dopis, ne znam koliko stavljaju, ali koje... Tu ima jedna velika kontradiktornost oko koje se mi sa njima sukobimo u samog starta. Recimo, Ustav decidirano kaže da je sve dozvoljeno osim onoga što je izričito zakonom zabranjeno. Znači, ako nije zakonom zabranjeno, znakom zabrane parkiranja da se parkira, dozvoljeno je po Ustavu. Međutim, oni zakon o bezbednosti i saobraćaja tumače po svom nahođenju, pa onda izlaze sa stavom da je svuda zabranjeno parkiranje osim tamo gde je dozvoljeno znakom P. E sada mi ako izađemo sa tim stavom pred njih da tražimo da nam postave te znake tamo gde smatraju da treba da ih postavimo, ali će postaviti u celom gradu, možda na onim lokacijama koje nama nisu bitne. I izaći će u susret, a opet će nam podizati vozila sa onih lokacija sa kojima su, koje su nama recimo bitne i više potrebne od tih lokacija. Tu se javlja sukob. A ovo što je kolega malo pre naš iz udruženja spomenuo, ja želim još jednu sitnicu da vas upoznam. U okviru silnih onih pregovora sa gradskim vlastima vezano oko pitanja toplane, mi smo između ostalog raspravljali i o drugim javno-komunalnim preduzećima. Pa smo recimo postavljali pitanje gde je prethodno nabavljeno vozilo za koje se prethodna garnitura vlasti javno hvalila da ga je kupila, a služi za podizanje teških vozila i skupocenih džipova. I to je bila izričito važna vest jer su je nedeljama ponavljali u medijima i nedeljama je propagirali da su napravili jedan veliki pomak da više neće moći budžet da ih zezaju. A sada se dešava da ova vlast koja je došla posle njih, identično takvo vozilo ponovo kupuje i plaće ga preko 70.000 evra. Pa smo mi postavili pitanje gde je onda ono prethodno vozilo i zašto tih 70.000 evra nije upotrebljeno za pravljenje nove javne garaže. Naravno nisu znali da nam odgovore gde se vozilo nalazi. Tako da to potvrđuje ono što sve vreme pričamo da je i u samom gradu veliki javašluk. Dobro,
Ja sam pročitao podatak da su oni donirali policiji skuter, mopedi. Pa sad mi samo kao informaciju sam hteo da iznesem. Svi smo toliko pametni ljudi da zaključimo koji je tu odnos, koji je to interes da se policiji daje skuteri kao donacija, ovo preduzeće. Dobro, ima tu pitanje i recimo doniranja džipova policiji koje se trenutno koriste interventne jedinice, ali to je sad znak pitanje. Je li ima još neko ko bi hteo eventualno neki komentar? Pre nego što dam reč profesoru Đokici koji želi jednu najavu da vam iznese, ja bih vas podsjetio da sledeće nedelje planiramo narednu tribinu da održimo, takođe je izveštaj državne revizijske institucije, ali u ovom trenutku u pitanju je grad. Mi ćemo već koliko krajemo, odnosno sutra, zakazati novu salu, ovu i termin, kad budemo dobili zvanično obaveštenje preko našeg Facebook profila i preko medija koliko budemo uspeli da prenesemo informacije o terminu održavanja. Informišite se redovno preko našeg profila jer to je sada jedini način da mi iznesemo svoj stav i svoje mišljenje u javnosti. Profesor, izvolite. Samo da vam kažem ono što nas najviše interesuje. Bilo je hladno vreme pa smo zato i odlučili između ostalog da se vidimo na tribinama i da tako ovaj naš protest koji traje godinu dana živi i nadalje. Posle posljednje tribine mi ćemo organizovati protest, bit će pristojno i prijatno vreme, tako da udruženje upućuje opet molbu da pozovete vaše prijatelje, vaše rođake, sve one koji nisu nezadovoljni, neka žrtvuju tih pola sata svog slobodnog vremena i opet izilazim sa onom parolom. Što nas bude više, računi će biti niži i obrnuto. Sami ste videli čim su ljudi počeli malo da se uljuljkuju u tu situaciju da su niži računi i da nas ima manje na ulici, vlast je odmah počela da se ponaša nekontrolisano. Prema tome, jedini način da kontrolišemo neodgovornu vlast, naš stav je da je ova vlast neodgovorna. U teoriji se mnogo dobro zna šta znači neodgovorna vlast. Prema tome, jedini način da neodgovornu vlast kontrolišemo je tako da vršimo javni građanski pritisak. Tako da ćemo se dogovoriti i o modelu i o načinu protesta, razmotrit ćemo još neke predloge koje imamo i o tome ćemo vas takođe obavestiti. Ja vas zaista molim da proširite tu ideju i tu potrebu da nas ima što je moguće više na protestima. Nije problem da se otvori sajt da ljudi koji ne mogu da dođu iz nekih razloga, recimo povredili se, pali na ledu ili već šta je bilo, i iz nekih drugih razloga, gripa i tako dalje, da čitaju vesti. Koje vesti? Pre svega notorne ove informacije, ali takođe bih zamolio i uopšte sad, ili što je naš prijatelj objavio, dakle, pročitao i iščitao, da bude predmet jednog letka A4 formata i da, a mislim da možda nađe načina, da u 1000 primjeraka ljudima koji budu došli za narednu tribinu, to podelimo, a da oni podele neki dobro i da dalje to umagaju. Vrlo je važno da svako, a da bi se povećao intenzije i informiranje, ima uvid u podatke koji se objavljaju na različitim mestima, ali ljudi to ne mogu iz nekih razloga da nađu. A takođe, da se decidije, dakle, da se objavio štampa to, da bi naravno i neko drugi se zainteresovao da kaže, čekaj, hvala komšija sa sve drugim koji ja bilo s tobom, obavesti me baš ili dalje. Eto, to su ta dva. Zahvaljujem. Ja bih samo malo oko pametnog znaka P, jednu stvarno isti događaj koji je bio našem sugrađaninu i koji je praktično verovali ili ne.
Parkirao je pored znaka P. A i vozilo mu je odneše. Ode je slikao je i odneo sliku na Medijanu i rekli su mu znak se važi i za znak. A iza znaka je bila zgrada. Čak ni ulaz nije bio s te strane pa nije mogao da uđe. On je upisao žalbu, a oni poslali radnike i sekli znak P. I više nije bilo znaka P. Zato vam predlažem, pre nego što parkirate pored znaka P, odite do SUP-a, uzmite potvrdu da li je to pravi znak P, ili pali i onda sa tom potvrdom idete na parking. Naravno da vas obavestim ovo što je malo pre gospodin Zoran spomenuo, mi imamo sajt trenutno postavljen na internetu, još nije zvanično pušten u optica jer je u izradi, Facebook profil postoji, prema tome idemo dalje informacijama SMS, Facebook i objave. Hvala vam puno što ste došli, vidimo se sledeće nedelje. Sve najbolje.